Dragi gledalci, nalazimo se u Bojniku i kao što smo već najavljivali, večeras u Bojniku Amadeus Band. Sa nama u društvu Džaja, dobro poznato, dobro poznati nadimak, dobroveči, dobrodošao. Dobroveči, bolje vas našao. Prvi put u Bojniku? Profesionalno da. Profesionalno sam i mislila. Privatno nisam, pošto se kuklinac išto često na Brestovačko jezero, sad ćemo pričati ovako po naški, tako da nisam prvi put ovde. Dobro, šta očekujete večeras od bojničke publike? Pa s obzirom da pripasiramo u Bojniku, očekujemo dobar provod i dobru žurku prvenstveno, jer neće biti samo to ljudi iz Bojnika, već iz svih okolnih mesta gde ima dolazi Leskovčani, iz Lebana, iz Niša i Medveđe, tako da, eto, bit će onako jedna, kako bih rekao, južnačka prava zabava večeras. Koje su pesme na repertuaru večeras? Posvirat ćemo već u naših pesama, ali ćemo svirati neke pesme naših kolega i drugih izvođača, da napravimo pravu žurku neko za pamćenje. I kojom pesmom krećete? Pesmu Moja zemlja. Ove godine ste izbacili pesmu Sidro. Jesmo. Negde početkom godine smo izbacili pesmu Sidro, ali upravo završavamo jednu pesmu koja se zove, nećemo reći kako se zove, ali je malo brže od Sidra, onako malo neki medium ritam za mrdanje kukovama, što bi se reklo. To čekamo tamo za septembra, kad ljudi dođu s odmora, lagano sednu za svoje TV aparate, uzmu daljinske ruke i onda možemo da pustimo pesmu. Evo, prilike da najavimo, uskoro ste i u Sijarinskoj banji. Jesmo, 31. jul, Sijarinska banja, tako da ćemo se opet družiti sa ljudima s ovih prostora. Hvala najlepše. Hvala vama.